U muzeju Hajduk Veljka u Negotinu održana je radionica za decu pod nazivom Kamenčić po kamenčić mozaik. Savladati osnove mozaika kao važne tehnike likovne umetnosti i lična kreativnost. Osnovni su ciljevi radionice čiji su polaznici bili učenici 7. razreda osnovne škole Vera Radosavljević. Trebalo nam je otprilike sat, sat i po i mešali smo kamenčiće i nismo isplanirali odmah kako ćemo i šta ćemo, pa smo radili i onda kako smo hteli i smo tako stavili. Da li je teško, da li je zanimljivo? Pa zanimljivo je dosta. Pa ja nikad nisam radila sad prvi put i nije teško i zanimljivo je. Trebalo nam je lepak i različiti kamenčići, pa to treba samo da se poređa i to je to. Jesi li zadovoljna? Pa onako, moglo je bolje. Mislim, dobro, lepo je, ali moglo je bolje. Uvek može bolje. Da. Meni je ovo bilo baš zanimljivo i nije mnogo teško. Prvi put mi je. Zanimljivo je baš. Hoćeš li još koji put raditi mozaik? Nadam se da da. Sviđa mi se radionice zato što ima jednostavno previše dobrih, na primjer, kreacija mozaika i tako tih. Jednostavno je svidjelo mi se ovde što smo radili zato što smo onako svi se onako sklopili i tako to. Naš rad predstavlja kolibrija i meni je najzanimljiviji deo bilo planiranje celog rada. Da. I, pa prvo smo isplanirali sve kako smo želeli, onda smo namazali lepak i počeli da postavljamo kamenčiće. Lako smo se složili, malo je bilo čudno kada je došlo do objašnjavanja šta smo želeli da uradimo, ali uspeli smo da ostvarimo što smo želeli. Za učesnike radionica Kamenčić po kamenčić mozaik je mesto gde su izrazili svoja osjećanja, misli i kreativnost. Mozaik je tehnika koja je teško izvodljiva u školi. Možda samo da možemo da počnemo mozaik u školi. Inače, mozaik se radi tako što se ređaju kamenčići, zatim se to prelije malterom, mora da se ograniči i tako. Te sve uslove za izradu mozaika mi u školi teško možemo da obezbedimo. Nekad možemo neki sitan komad, neki manji format da uradimo, što smo i radili, ali ovde smo sada pozvani od strane muzeja i deca su oduševljena ovim pozivom i vrlo im je interesantna tehnika. Vidim da su zadovoljni, pitaju me da li ćemo još neki put da dođemo da radimo ovde. Interesantno im je ovo sa ovim kamenčićima, oni su im pripremili tu idejni crtež i kamenčiće, tako da sad oni samo izvode mozaik i nije im teško. Radionica o nastajanju mozaika još jedna je u nizu koje organizuje Muzej Krajine. U okviru manifestacije Muzeji za 10 i povodom majskih svečanosti koje se obeležavaju u našem gradu, u 14. maja otvorili smo izložbu Olivere Gavrić-Pavić i Ivana Pavića, mozaici, slike i objekti. Sad, s obzirom da imamo ovu izložbu, onda smo došli na ideju da organizujemo radionicu, kreativnu radionicu za decu, kamenčić po kamenčić mozaik. U saradnji sa vodičkom službom, pedagoška služba organizovala ovu radionicu. Cilj radionice jeste razvijanje kreativnih sposobnosti kod dece kroz upoznavanje elemenata mozaika. Pre nego što smo krenuli sa mozaik, sa izradom mozaika, prvo su deca dobila kratku priču o tome kada je nastao prvi mozaik i kako se uopšte mozaik pravi, kakva je to vrsta tehnike, a onda smo krenuli na gotovim šemama da deca ređaju svoje mozaike. Ovi radovi, iako još uvek nezavršeni, predstavljaju iskren pokušaj neveštih stvaralaca da se jedna misao, ideja i trenutak na neki način ostvare. Najbolji će dobiti mesto na zajedničkoj izložbi radova nastalih u kreativnim radionicama Muzeja Krajine.